Koja je najvažnija aplikacija za razvoj biznisa? Hej, Dejan Savić ovde. Ako ste prvi put na kanalu, 15 godina sam u biznisu, imam 2 biznisa, knjigovodstvenu agenciju i prvih 7 godina sam radio u biznisu i hteo sam da odustanem. Drugih 7 godina počeo sam da radim na biznisu, na sistemima, na izgradnji tima, kulture, na rastu, marketingu i biznis je danas 10 puta veći u 3 grada u Srbiji i ono što je suština jeste ovog videa i ovog celog mog YouTube kanala da podelim s vama neke ideje, strategije, alate, kako da i vi sebe izbacite iz svakodnevne operative kako biste mogli dalje nastaviti da razvijete svoj biznis. I jedno od najčešćih pitanja koje dobijam, da li preko društvenih mreža ili ljudi koji su kod mene na mentoringu, jeste koji je najbolji alat, aplikacija ili softver za razvoj biznisa. I to je jedno odlično pitanje, pošto ukazuje da razmišljate kako da unapravite vaš biznis, ali s druge strane isto pogrešno pitanje. Zašto? Zato što sam alat po sebi nikad neće rešiti vaše probleme, zato što jednostavno na prvom mestu morate otkriti šta je trenutno vama najveće usko grlo. I ako recimo imate problem sa marketingom, neka Facebook reklama ili neki bolji website neće vam rešiti tu stvar ako nemate sagledanu širu perspektivu koji su ključi i koraci tog sistema kako da rešite taj problem, ali kažem na prvom mestu je da otkrijete šta je konkretno vama najveći usko grlo. I isto jedni od polaznici, većina polaznika mog programa gde sam njima mentor i pomažem malo direktnije da razvijaju svoj biznis, daju mi feedback nakon što završe moj program, kažu mi da jedan od najvećih koristi kod njih je bilo upotreba Trello. A Trello je jedna aplikacija i manje više nije bitno koja je aplikacija, nego koji je ona problem rešila. I u većini slučaja najveće usko grlo za većinu vlasnika firmi jeste što se ne zna ko pije, ko plaća. Znači ne zna se šta treba raditi, ko to treba da uradi i jednostavno krše se rokovi zato što ne postoje rokovi ni na prvom mestu ili se jednostavno ne isplate rokovi. I ono što bih ja svima vama savjetovao, kad postavite pitanje koja je vama najbitnija trenutna aplikacija za dalji razvoj biznisa, jeste da sagledate koje je vama trenutno ono što vas najviše koči i u ovom slučaju ako osjećate da je to na osnovu mog nekog iskustva, znam kroz moje iskustvo da jednostavno na početku pokušao sam da sve držim u glavi na papirićima i onda dešavalo se da pravim propuste i onda zaboravljam obećanja koje sam davao zato što je sve ovde umesto da stavljam u neki eksterni sistem ili kako ja to kažem eksterni mozak. I ono što mi je meni lično najviše pomoglo i što kažem većini ljudi koji počinju sa uvođenjem alata i sistematizacijom svojih firmi jeste morate imati jedan eksterni sistem gde ćete znati ko pije, ko plaća, znači ko radi šta i do kada. I to su 3 ključa od pitanja ili koja ćete dobiti, to je rešenje ćete dobiti kroz program koji se obično u praksi naziva ili projekt management ili sistem ili aplikacija za upravljanje zadacima. I samo jedna brza napomena, kad kažem zadaci i projekti, koja je razlika? Zadatak je nešto što vam treba jedan korak bukvalno da uradite. Znači treba da kliknem da pošaljem neki mail, to je jedan korak, ali treba da izdam mesečne fakture, tu ima već nekoliko koraka. Minimum 2 koraka su da izdam fakture i da pošaljem fakture. I treba mi jedna eksterna aplikacija gde ćete sve to objediniti, gde ćete imati jedan sistem, jednu strukturu i jedan red. I to se popularno zove Kanban sistem, to je razvila japanska fabrika Toyota u proizvodnji automobila i jedan razlog zašto su oni tako uspešni i što su jedni od najvećih proizvođača i prodavaca automobila jeste što imaju organizovane sve svoje sisteme i procese i taj Kanban sistem je omogućio da jednostavno svaki korak u tom procesu ima svoje mesto i Kanban sistem znači u suštini sistem kartica, da ako hoćete nešto da uradite, prva faza je da nabavite materijal, druga je faza da stavite na pokretnu traku, treća je da stavite u magazin za dalju isporuku. I ovde, ako imate neki sličan vid biznisa kao što ja recimo imam knjigovodstveni biznis gde u suštini nama su te sirovine, informacije, zahtjevi, obaveze od strane klijenata, mada i ako nemate taj isti biznis, uglavnom svi mi imamo posla sa informacijama. I jako je važno da imate to jedno kritično važno mesto za skladište informacija i za upravljanje tim informacijama.
I ono što ja koristim i s čime sam počeo jeste taj Trello aplikacija. Čuo sam prije nekih 5-6 godina i krenuo sam s njom da mi reši taj problem, da jednostavno kada me neko pozove, da to mogu negdje da zabeležim i da znam u kojoj fazi to i da znam da li je urađeno ili nije urađeno i daje mi odgovor na ta 3 ključa pitanja. Znači, šta treba da se uradi, ko to treba da uradi i do kad treba da se uradi. I to jednostavno u tom alatu Trello možete ostvariti, ali Trello kao Trello, kažem, nije važan alat, nego šta ono omogućava i koji sistem prati. I taj, da li je Trello, postoji druge aplikacije za projekt management i upravljanje zadacima, da li je to ClickUp, što je u posljednje vrijeme popularno, ili Monday ili neka druga aplikacija, možda i Excel tabela, mada ne bih preporučio Excel tabelu, pošto nije napravljen za to, ali konkretno ako govorimo recimo o šta mi za mene funkcionisao, jeste Trello i ono što kada birate sistem, prva stvar, kao što sam rekao na početku, je jako važno da vidite šta je najveći usko grlo, šta vas najviše koči, i onda da pronađete neki alat koji će vam to rešiti. I prva karakteristika dobrog sistema jeste da li radi posao, da li on vam zaista pomaže. I druga stvar jeste da li je lak za korišćenje. I zašto sam izabrao Trello jeste prva stvar, rešio mi definitivno problem, ne sa timom, sa mojim timom, nego pre svega sa mnom, jer je prvo ja moram biti dobro organizovan, ja moram znati gde mi se nalazi zadaci i projekti i da li završavam ili ne završavam. I to pre svega meni pomogu da se organizuju umjesto da pišem na papirićima te stvari, a druga stvar, da li je lak za korišćenje taj alat. I razlog zašto sam izabrao Trello, zato što je besplatan i vrlo je lak i intuitivan za korišćenje. Bukvalno, ako hoćete da počnete odmah posle ovog videa da primenjujete taj neki eksterni sistem ili Trello, treba da prijavite se sa svojim nalogom, da napravite jednu tablu, u okviru te table imat ćete mogućnost da pravite liste i sve za početak vam trebaju 3 liste. Treba vam 3 lista u suštini uraditi, druga lista je radiš i treća lista je urađena. I sve svoje zadatke koje su na papirićima i u vašoj glavi svakodnevno treba da tu izbacujete i da ažurirate u okviru tih lista, to sam zaboravio da kažem, pravite kartice i na tim karticama vi možete da napišete šta treba da se uradi, možete da odredite, delegirate taj zadatak nekom i možete da stavite rok. I sve što treba da uradite jeste da krenete sa malim dečim koracima, kao što sam rekao na početku, instalirate aplikaciju, napravite te 3 liste, počnete da izbacujete zadatke, projekte iz svoje glavi, iz papirića u te Trello liste i jednostavno onda da vidite da li vam pomaže ili ne pomaže. Možda Trello nije za vas, možete probati drugu aplikaciju, a ono što je sigurno garantujem vam jeste da je vama potrebna jedna aplikacija i jedan sistem za upravljanje zadacima i projektima ako trenutno nemate ni jedan. I također na ovom YouTube pre par mjeseci sam snimio jedan YouTube video gdje sam podelio biznis u 4 osnovne faze, od marketinga, prodaje, operative, gdje u suštini isporučujete ono što ste prodali i obećali svojim klijentima i mušterima, do financije i administracije, i tu sam podelio ključne aspekte koje ja lično koristim, ne znači da će biti dobri za vas, ali meni lično dosta pomažu za svaku tu fazu biznisa koji su te kritične aplikacije kao što je Trello za operativu, kojih još 10 aplikacija koristim. Ako hoćete da pogledate taj video, imate ovdje odmah link po završetku ovog videa da kliknete i da nastavite druženje na mom YouTube kanalu. I ako vam se sviđa moj kanal, ako ste prvi put na kanalu, prijavite se, imate dugme subscribe. Ako imate neki predlog za teme koje želite da snimamo u buduće, pošto uglavnom tema mojih videa su ili produktivnost ili financije ili marketing, prodaje, kako da imate više klijenata, kako bolje da se organizujete, ali ako imate neke još predloge šta želite da podelim sa vama, bit će mi drago da to uradim i do sljedećeg videa kao i uvijek zapamtite sistemi su rješenja.